Volim ponekad da trolujem i da napravim gužvu i da izjavim tako nešto. Ja sam bila potpuno svesna kad sam rekla ja ću da blokiram američkog ambasadora zato što sve vreme jede, otprilike tako nešto. Ja sam znala da će tako da se zove, da će to da izazove jako mnogo komentara. I ja sam posle toga i napisala na Twitteru da meni uopšte ne smeta što američki ambasador voli našu hranu, nego da sam u stvari htjela da zabavim društvo na Twitteru. Tako da je on rekao pa nema problema, evo, mi ćemo i vi zamerite kafanu, restoran, pa ćemo da izađemo. I tako smo juče bili u Maderi i ništa, pričali smo jedno sat sa tipo i tako. On je video moju biografiju, vide da sam ja bila sama ambasador i tako smo malo popričali, nikakve ozbiljne mnogo razgovore nismo vodili i naravno to nije bilo nikako pomirenje zato što se mi nismo ni svađali, nego je bilo i malo, kako da kažem, i njegova neka vrsta marketinga je za njega bila, zato što se on prilično proslavio preko toga i preko onih restorana, a i sada preko ove moje afere koje sam ja priredila.